Gospodine Tomiću, kada u jednoj utakmici odluči sudija derbi, onda to više nije fudbal, to je nešto drugo. Kada je Sinđelić pobedio u Pirotu, ja sam čestitao Kuzmanoviću da je on bio umniji, bolji od Milana Stojanovskog. Danas sam mu rekao da ne mogu da mu čestitam jer nije pobedila bolja ekipa. Derbi možda sveukupno nije ispunio očekivanja, ali su ga odlučile sudije, što nema veze sa fudbalom. I znam kako vi razmišljate, znam kakav ste čovjek i znam da vam je ovog trenutka teško, ili ajde da okrenem da vam nije ni do čega. Meni je teško pre svega zbog igrača, zbog mene i ovih momaka i ovih ljudi koji su sa mnom u stručnom štabu i jednostavno teško pričam. I zašto? Zato što neko ne dozvoli da igrate loptu. Ne znam, ne dozvoli da igrate fudbal. Sutra u ovoj zemlji Srbiji od ovoga neće biti ništa. Neće niko ništa objaviti, bit će nekakva informacija ili poluinformacija koja će glasiti kako je Sinđelić zasluženo pobedio Radničkog iz Pirota i to je cela priča. Bruka, jednostavno je bruka fudbala, fudbal na ovakav način ne može da egzistira više nigde, niti egzistira bilo gde u Evropi. Mi se stalno čudimo kako to, kako to, kako to. Evo to je to. Mi ne možemo napred, mi ne možemo pola koraka napred, mi idemo stalno unazad. Mi stalno branimo nešto što ne može niko da odbrani, a to je zaista sramota. Ja kažem, ja još jednom moram da kažem da sam zaista kao čovjek fudbalski koji je 30 godina u ovoj profesiji, da ovog trenutka sam ne mogu da nađem rečenicu za svoje stanje u kojem se ovog trenutka nalazim. Tako da svaka reč je izlišna. Sve vas razumem potpuno. Sve je počelo žutim kartonom Dimitrovu prerano. Od tog trenutka pa sve do kraja utakmice gledali smo i življavanje jednog sudije, a ovde sa strane su stajala dva čoveka čija je to bila režija, predsednik Sinđelića i predsednik opštine Surdulica. Ma neka im je na čast, ko su ti moćnici koji stoji za svega ovoga, da li će oni ući u ligu, da li treba da uđu u ligu, kakve klubove oni imaju, šta oni to prave od fudbala, kakav je to cirkus, to je ružna jedna stvar i ružna priča. Ja jednostavno ne želim u nikog da upirem prste, neka fudbalski klub Radnički se bavi ovom problematikom, ja sam trener, ja danas kao trener se osjećam osramoćen.